Дыни, вершую. Я лежу. Репну се, видите, си узел. Šta ti tomu misliš? Mislim da neće za ručak. Ja, ako bude, ja ga neću isto. Tako da. Nazvojte ga, ne ovo. Igor. Je li Igor? Ugor. Pitati Pericu u školi koliko je 2 plus 2. Kaže, ne znam. Pita ga opet koliko je 2 plus 2. Kaže, ne znam. Otiđe doma Perica, pita mamu koliko je 2 plus 2. Kaže mama, pusti me, kuham ručak, pita tato koliko je 2 plus 2. Pusti me, čitam novine. Pita brata koliko je 2 plus 2. Zovi, samo zovi. Pita sestru koliko je 2 plus 2. Majmun crven gačica. Perica dođe u školu, učiteljica ga pita koliko je 2 plus 2. Pusti me, kuham ručak. Učiteljica ga opet pita koliko je 2 plus 2. Pusti me, čitam novine. Učiteljica Perici kaže, Perice, zvaću ti ravnatelja. Zovi, samo zovi. Pita ga, Perice, tko sam ti ja? Majmun crven gačica. Gotovica. Naša si. Vidi me, ja sam vesla. Vidi Toma, kad bi ovako pogledao more, rekao bi da moš stati nogom. Pa i možeš. Tata, jel ti možeš ovdje stati nogom? On može, a mi ne može. Aj sad će idemo. Ja sam mi tu zelenu ispod Toma. Ja sam morao, brate, ronit. Išao sam dotakni ovdje pod i uspio sam. Tako negdje tu. Samo tamo. Sve se više, ja sam naručio plivat. Sad mogu ići do bo. Pa mogu. Ja si gru. A bar je lijep. Žan je. Sladak je. Sladak je. A daj, tata, pusti ga. Koga ću pustiti? Sladak je. Pusti ga da živi. Treba doći onaj od zadnjeg puta, on je veliki. A onda ovog pusti da živi. Jel? Da, molim te. Molim te. I ove ribe su zadne. Završit će on... Da si onda komarča nije jedna. Vidi, još ova krvari, nju pusti. Ja ću nju bacit. Aj se tu i bum, jer krvari. A krvari. Jel ti slatka je ova kokoš da ćemo je za ručak? I ona ne. Krvari. To ćemo iz nju pusti. Ne, ali ovu aha, ribu ne, ali je, ne može ovu, to tako. Ovu ribu koja je još živa. Molim te, tata. Aj šuti, brale. Šuti, brale. Aj, pusti tu jednu aši. Molim te, tata. Šepi. E, tu najmanju, taj tu najmanju, ajde. Ne, ne, ovu. Ne, pa ta najmanja isto živu. Da, znam. U, njoj također krvari. Njoj ću ne dira je, ne dira je. Molim te, tata, njoj krvari. Još ju bacit. Please. Ne! Začepi. Daj joj da živi. Šta je živila, živila. Bi li ona tebe pustila da živiš? Da sti, da ste zamijenuti. Pojila bi te ko... Ono, da je ona ti, a da sti ona. A to ja nemam. Kaj tata mene baci, ja umore u srici ime. Kad? Ono, kad je pasa kauča. Ja sta tu i on sta i ja se privali, ja umore u srici ime. Nije bilo zima. A dobro, 12. mjesec. 11. Mm. Sve jedno je bilo zima.
brate, blago se tebi, daj bar mene. E, ali tad je ladno bilo. Da. Ali tad je ladno bilo. Mogu li teta skočit? Brate, i sad je ladno. Ovdje je neki konopak, je li to od naše bivše? Vrše, to sam ti ja ić vidi, zato sam najviše sam vidio ti konopak. Ko znam sidi čega tamo, je to? Sidi, molim. Eno ga, tamo vodi. Jeba mater koninju, moraš. Ako nije zavezan. Ako nije zavezan, nek bi za kamenje. Tata, mi ćemo se zabiti. Bum! Wow, baš smo se zabiti. Jadna riba.